Pozdrav ljudi, eto, konačno snijem sad, mislim konačno, poslije koliko dana snijem klip šta sam odradio za kola, od donacija, treba još neke stvari, treba još sedišta, možda budem promijenio i prednji grill. E, znaš što mi je zanimljivo, gledaj, ja kako sedim ovdje, vidite, sad držim ja kameru i snijem, odande idu kamioni uglavnom, odande idu automobili uglavnom, i sad ovo je pravac da si teraju po 100, znaš, a ja sam ovdje tako stao kao pička, izvinite na izdržavanju, i iz daljine izgleda kao milicija. I onda daju po gasu, znači, vidio sam malo pre odande, ide lik, znači dao po gasu, čim je video, znaš kako je usporio. Znaš kako je usporio, čovjek se usro. E sad, što ću prvo vam pokažem, ajmo navigaciju odavde, poslije kad budem vozio, ja ću vratim kameru na glavu, to nije ni bitno. Prvo navigaciju, pa ću poslije i svetla, znači uradio sam navigaciju i svetla navigacija je, a da mora kontakt, e kurac. Viš, ovo je radio, ovo je nazovi radio koji mora da ima kontakt da bi, da bi mogli da upalite. I, mi je zanimao kako se čuje zvuk. Evo, prvi put kad palite, palice malo duže, ne može kao običan radio, klik, krene da svira, ne, to nema. Ali dobro, sve mene zanima da se ovo vidi sve kako treba, vidi se, okej. Okay. Malo svjetlo možda smeta, ali nema veze, e sad. Ovo već ide neka moja muzika, muzika nije NCS, ali koga jebe, može čujeti. A, brate, ovo se malo loše vidi, moram iz ovog ugla snijem. Ne veze, ćemo to da smanjimo. Znači, navigacija je koštala 280 evra. Pošto nije samo navigacija, nego ima svega tu, sad ćemo ovako. Ajde, ću isključiti muziku, ne mora baš da svira. Ono, ajde, da ne rizikujem. Navigacija je Android, znači imate sve što možete na telefonu, možete i ovdje da imate. I ono, super je stvar, evo navigacija. Vidite kako otprilike to izgleda. Ja sam nešto bio uključio kao da idem, ne znam, do Kraljeva. Pošto inako za neki dan trebam da idem za Kraljevo, pa ću onda malo snijem put tamo ovamo kako se vozikam. Što mi pokazuje da je baterija na 1%, brate. To jest na 1% na jednu crtu, to ne valja. Continue. E, viš sad. Dobro. Stani. Stani bre. Me zezaš ti. Resume. Čekaj. Dobro. Sam ja ovo odzumirao. Da. Jer bude zoomirana. Tako treba da bude zoomirana. Samo što... Ne znam što neće. Dobro, nije ni bitno. Uglavnom navigacija klasična bude zoomirana izbliza. Ovo sad nešto baguje pa neće da je zoomira izbliza. Nego ima... to ti kažem. Znači klasična navigacija, ne treba internet za to. Sad ja mogu da povežem wireless, mogu da pustim wireless preko telefona. Pa onda mogu i da, kako se zove, koristim... Ajde, exit, brate. Znači mogu koristim Google, YouTube, sad ne mogu jer nemam internet. Isključio sam internet, to preko telefona kad pustim signal. Instalirao sam HBO Go, tek da probam, za jebanci imate Play Store sve aplikacije što imate na telefonu, možete i ovako. Deezer sam instalirao, pošto imam ja ovako besplatno megabajte za Deezer, tako da mi ono muzika radio i ne treba, radio radi normalno, sad Hit FM bla bla bla, nebitno, neću ja pojačavam. Dobro, to je navigacija, Google navigacija, ali ona, za nju treba internet, ja mislim, nešto nije tela da radi kako treba. Šta beš još ima što je zanimljivo, ovdje treba, ovo pokazuje valjda brzinu kad vozim, to mi je opet nebitno. Šta još, da, Bluetooth, znači mogu ono da zovem, sad je Bluetooth isključen, ali kad je Bluetooth uključen, mogu da povežem s telefonom, mogu da pričam sve normalno preko auta, da kažeš, preko navigacije. I kako se zove... I to je otprilike to. Znači Android 8.1, ne znam koje je to već, nije ni bitno. Meni stvarno radi perfektno, ono, opet idu neki sad motori. Da li će se u seru kad vide, a nemaju kacige, a? Da li će se okrenu? Neće, idu. I to je to otprilike od navigacije, sad ću lepo da izađem napolje da vam pokažem svetla kako, znači muzika, klasika, znači mogu ja svoju muziku USB, da, to sam zapravo da pokažem. Ima ovaj đavo USB sam ubacio u kasetu, USB da mogu stick USB flašku da ubacim i onda odavde puštam svoju muziku. Znači to je otprilike to što se tiče navigacije, sad ću da izađem pa da vidite i svetla pa da provozem neki krug. Znači, idemo oprem svetla. To, vidi ovo. Halo bre, što niza stojiš?
O Bože. Znači, sad ne znam kako se čuje od vetra, ali otprilike svetla. Sad auto, kako se zove, mogu da menjam boje, znači mogu crvenu, sad zašto neće, ne znam ni ja. O Bože, zato što nisam udario u senzor. Da, senzor je ovde negde, kod pozicije. I onda moram odatle da menjam svetla, znači može da menja i boje, može ovako, može da ubrzate, može da usporite, može polako da menja boje. Ne, ovo je opet brzo. Ne, nije ovo brzo. Malo baguje kad je na poziciji samo, jer kad se upali auto onda ono radi normalno. Ovo je nazovi bela, znači po beloj smijem da vozim, po crvenoj ne smijem, zeleno ne smijem, ovo ništa, znači ne smijem, možda smijem da kažeš svetlo plava koje je, čekaj, ovo dođe svetlo plava, to, ali opet ne bi smelo. Na kameri malo meša boje, vidi ovo brate, na kameri kao da pokazuje zelenkasto pa plavo pa, nemam pojma, uglavnom smijem samo na ovoj boji kao da vozim, znači na beloj, i to je otprilike to od svetla. Šta hoću još da uradim, hoću ovo da zamenim, ovo da bude crno, da kupim, ne znam koliko što, 40 evra. Crne rešetke, crni ovi bubrezi kako se zovu, mat crni, da se uklopi to sve lepo crno. Felne isto budu možda crne, vidjet ću da to odradim. I to je to otprilike što se tiče toga. E, sad ću ja da vidim kako će ova kamerica da se čuje kad se vozi i kad stoji na glavi. Tako da sad ću to lepo da snimim, da napravimo neki krug. Pa da begam kući i to je to, sad će da krenemo. Sad je valjda krenulo snimanje, ja sam se zavalio što sam više mogao. Koga jebe, evo idu i sa skuterima, ništa, to je to. Mislim da ide kako treba, sve radi. A vidi, ne smijem da gasim. Smijem da gasim telefon dok dok ovo. Dobro, nema veze, ajmo. Nekakav telefon ovdje sa strane, znači navigacija, aj, pustit ću malo tihu muziku, samo jedva da se čuje, vezujemo pojas i palimo. I to je otprilike to, eno, ima nešto tamo ispalo. Ja mislim se čuje dobro, sad ću da vidim. Malo mi vrućina u kolo, pošto moram zatvorim prozor da vam ne duva vetar od napolje, ali... Oni se voze bez kaciga, boli, džok. After 500 meters, turn slightly right. Čut! Joj, pa neću navigaciju, to da mi radiš. Stani bre. Stani moment. Moramo da isključimo navigaciju. Exit, brate. Čuti bre, nemoj da mi... Znači, evo sad, sad vidim da navigacija priča. Dobro, to je to. Sad ćemo malo da se provozamo. Ja ću ovdje da izgorim od vrućine. Klimu moram da idem da dopunim, neće da ladi kako treba, istrošeno je. Znači, ja mislim sam, ajde, nisu još vrućine, ali to će za neki dan da idem da završim. Ovi se vozikaju polove po vreme, deca, pa bože moj, normalno, daj migavac, sve po propisima, dobro su vas učili. Samo to što kad cigene nosite, to ko jebe, a? To nema veze. Nekako mi ovaj put, dobro, sad sam ja ovdje možda teo malo da ga isteram, ali ajde, bila ova deca na skuterima, neću. E, viš sad, kako se zove... Fari pokazao da je prestao da radi. Gubi negde kontakt. Ovo mi se sad desilo posle 10 dana. Samo isključim, uključim i on radi. Sad me samo brine da nije počeo da svitka kao blesav, pa da ono... Da, kako se zove, da menja boje far. To bi ja morao možda da izađem da pogledam. To će da izađem da pogledam jer hoće... Sad me to malo brine da nije prestao far da nije počeo da menja boje. Jer ne smije da menja boje. E, dobro, sad ću na ovo staklo da vidim. Hoću džoku, brate. Ovo staklo pokazuje na ovam. A ja ovdje imam prednost i onako. Dobro, sad ćemo ovako. Sad ćemo da idemo desno. Sad ćemo da idemo desno. Pored škole. Ja ne znam što idemo ovim ulicama, jebenim. Ovo se pap, rupa, prem dobro. A valjda ne menja boje, i da menja boje boli me džoka. Ako menja boje ću kažem, u milici nisam ja znao, ja misli ono belo, ja ne vidim od... Aj, koji će mi djeva muzike, brate. Ja ne vidim od spolja kako menja boje. Znači,
auto, evo koliko ga već vozi, mjesec dana, znači nikakve mane, ništa nije pokazao, ja stvarno ne znam. Eto šta sam uradio za sad, navigaciju, to jest ovaj multimediju njegovu, DVD, navigacija, sve živo, znači ovo počinje se priznajao, ne znam da se vidi. Proto se i vidi, ova kamera treba pokupiti sve, počinje se priznajao. Ja moram malo prozor da otvorim, ljudi, ako vetar mnogo duva, jebi ga, ja crko od vrućine, znači džaba. Džaba sve. Izlazimo na Ibarsku magistralu, Carigradski drum, ne znam šta mi svate. Ibarska magistrala mi sve nešto u glavi, brate. Ja sam do sad mogao, ali ajde kao snimam, ajde budem uzoran građanin. Fazon, dobar ova dače, šta je ovo jebote, nisam vidio do sad. A prljava sunce ti gore nego BMW. Znači ja džaba, ja pravo auto, kiša padne, prljava kiša, užas. Sad ću ovdje da prođem kod škole da vidite školu. Valjda ne menjam boje, ako menjam boje nek ide u kurac. Migavaca nema, migavac, to se okuražilo, to vozi BMW, to ne daje više migavce, to kurčenje, to ovo, ej, do mojega, znači. I ovdje vam je otprilike, ovdje vam je škola, ne ovo iza vamo je škola, levo je hala koja nije dovršena, instalacije za vodu nema, to je neko pare uzeo, ali dobro, služi da deca uče grafitima da crtaju, to je lepo. Škola, da ćemo polako da prođemo, škola, srednja škola, ovamo levo, ovdje pre isto bila srednja škola, evo grafiti, lepo crtaju deca. Crkva, evo ovdje, kako se zove, svaki dan sam prije prolazio, majko mila, ajmo vam. I dalje auto vuče stvarno, perfektno. I sad ja ovdje nemam prednost, tako da easy. Bežite vrapčići i vas pogazim. I kako se zove, aj vamo na dole da idem, šta ću tamo gore, nemam šta gore tražim. Ne znam, neću sad nešto previše, ja vozim, samo sam teo da snimim to za svetla i za navigaciju, da se vidi. Ovako navigacija slabije mi se vidi po danu, i ne treba da se vidi mnogo po danu. Prijatelju, ajde, šlevo ćeš, pravo ćeš, desno ćeš, gde ćeš? Dobro. Sad će prođemo i kroz varoš. Ali to mora da imamo okolo, jo, mora da idemo okolo, ne vez, idemo okolo. Se vozi kamo malo, bar begajte s puta. Da vas ne bi, nema, deca to... Mene to malo nervira. Deca to vide kao da je to njihov put. Opa, radovi na putu, konaš svetili, a krpite rupe, a? A, dobro. Deca to, jebote, baš radi. Deca to vide kao njihov put i ono, izređuju se, 1, 2, 3, oprem. Malo sam upao u rupu. Ne vezi. Deca to vide kao njihov put, oni se izređuju 1, 2, 3, i to sam teo. Teo sam tako neke teme da krenem da pričam kad vozim. Da već kad vozim, da pričam, nešto sam da snima ovo sve, da nije se ugasila kamera, jer ako se ugasila kamera, meni ne vredi što snijam. Nije se ugasila, snima i dalje, dobar ugao, vata, to je to. Nervira me, to sam teo tako neke teme kao da ono... Ovo snima uopšte, brate, snima. Teo sam tako neke teme da krenem kad vozim da pričam. Mene jako nervira, pešaci. Ja razumijem pešake, stajem uvijek na pešački, stvarno nisam takav da ono, vidim pešaka na pešačkom da dam pun gaz kao ja da ga sjebem, nisam. Ali kad, brate, kad oni kao da nam... Ajde, damo migavaca. Oni kao da namerno... Kad idu ovako. Znači, kao da namerno... Kako se zove, zauzmu ceo put, idu dva auta, uzak put neki. Evo, kao malo pre, to je običan put, tu ne možeš prođi tri auta, znači. Ide auto, i sad ide auto s druge strane, ja kao vozač moram, gdje sam ovdje zašao, nema voza, moram da stanem da bi, ovo kako se zove, ajde zatvorim sad prozor, možda mi stvarno loše čujete, moram da stanem da bi auto iz suprotnog pravca prošlo, da ja mogu da zaobiđem pešake, na sred puta koji namenjam za automobile, mene to nervira mnogo, i onda udari u ga auto, ulupo mrkli mrak, desilo se bilo meni, pričao to i na streamu koliko puta, nisam to, ali tako neke priče, mislim da sam i to pričao čak, znači mrkli mrak, vozim van naselja, put magistrala,
ide kamion iz suprotnog pravca, znači ide kamion iz suprotnog pravca, Mrtvi mrak. I sad baba je bila, a ne s moje strane puta, nego sa strane odakle kamion ide. I ona je sačekala kamion da prođe i krenula je odmah iza kamiona da prelazi put. Nije gledala da li ide neko s moje strane, to jest da li ja idem, nego je odmah krenula da je prelazi put u Mrtvi mrak baba. Ja malo je falilo da udarim babu. Jedva sam, znači, kako sam odreagovao, pojma nemam, malo je falilo da udarim babu. I zbog toga ne volim pešaci umisle da je put njihov mnogo puta. Razumem pešački prelaz. Kurči se tamo koliko hoćeš, mora da stanem, sve u redu. Ali nemoj da... Nemoj na ovo sranje da me jebeš, molim. I onda, šta da kažem, ništa. To je od prilike ljudi, ne znam šta još da kažem ovako. Sad ću prođemo kroz varoš da vidite to malo i da... Mislim, varoš je malo lapo, nije, mislim, varoš, taj centralni deo gde su sve, ono, da kažeš, stambene zgrade, prodavnice, kafići, šetalište, sve to. Ovo što sam sad vozio, to je ovo bilo... Što bi vi rekli Lapovo selo, a ovo je sad Lapovo grad. Vidite, ja ovde živim, ne ovde, ali tu ispod odmah kod kružnog toka. Tako da, ovde ovaj parkira kako da je stigne, ali, bože moj, ovo je šetalište, to je šetalište, kafići, pošta, pekara da je najbolji burek svako jutro, hvala Bogu. Znači, to vam je otprilike kružni tok, petica, ovo je lepo. Ali, jebi ga, za sad je trojka sasvim solidna. Evo ću ovamo pa ću mi praviti šenku. Da, ovdje ću sad da skrenem. Da prođemo pored igrališta ovih sranja. Mislim, sam evo odatle i došao? Ne, nisam, ja sam odande snimao. Da, ja sam odande snimao. Ali, to je otprilike to. Sad samo da vidite igralište, ovamo prođemo pored vrtića. Ovdje guža izgleda i sad se možda i nešto i igra. Opa, vidi ga još jedan isti ko moj, sliče, ovo lepše, lepše njegove felne pogledi, lepše. Jacky, gdje si Jacky? Ovdje, dobro, ovdje vrtić i to je otprilike to. Sad se ja vraćam lepo kući. Jebem li ti ležeći policajac. Tako da, snimat ću kad budem išao za... Ovo je put dosadan, jebi ga, nije to, mislim, ovo je samo vožnja kroz Lapovo, kao malo. Ali snimat ću kad budem išao vamo za Kraljevo, hteo sam u Čačak gdje idem na okupljanje na BMW skup, ali ne mogu zbog posla. Tako da ću da idem za Kraljevo za neki dan, možda 5-6 dana, pa ću da idem i do Vrnjačke banje, pa ću tamo da idem i do Drugara, pa ću da idem i ovamo Kruševac, nebitno u krug ću svuda idem, sve ću to da snimam, pa možda i sjećam i 2-3 klipa, ono, od Lapova do Kraljeva, od Kraljeva do Vrnjačke banje, od Vrnjačke banje do Kruševca. I to je otprilike to, ljudi, vidimo se u sljedećem klipu ili na streamu, ako vam se vidio klip, bacite like, share, subscribe, pa se gledamo, ćao!